Pozdrav produkciji Pragmatiko, se želi da vas pohvalim i moralno podržim. Hvala, ovde bivši konzument nedozvoljenih substanci, znači je gospodin Miroljub o kome je reč. Ja sam sa njime razmenio nekoliko mailova, on je prekinuo kontakt. Pretpostavljam zbog njegovog manjka vremena, ne ljutim se, on mi je jako pomogao i veoma sam mu zahvalan. On je jedan od najmoćnijih mozgova i tako dalje. Ima problem u vezi strabizma ili štrabizma, šta je to? To je problem sa očima. Evo, rođena očna mana, živi sa tim 22 godine, navikao je, estetski mu pravi problem. Zanima ga da li su intervencije rizične i da li su efikasne, da li postoji neka klinika koju bi vi preporučili? Ja ne preporučujem operacije, preporučujem korigovanje navika i da se rade vežbe za oči. Na sajtu Creation Six Days ima link lečenje vida na prirodan način, postoje knjige na sajtu zakonizdravlja.com. Unapredite vid, odbacite naočare od doktorke Lauren Day i od doktora Meir Schneidera, znači da se počitaju te knjige. Na YouTube-u postoji video koji smo preveli, sinhronizovali lečenje vida na prirodan način, doktor Meir Schneider. Znači, treba da se rade te vežbe, da se koriguju navike, da se bude na biljnoj ishrani, da se masira glava, da se koriste tinkture za cirkulaciju, za opuštanje i za jačanje nerava, nervi 1 i nervi 2, ima na u knjizi doktora Šulca receptura za te tinkture, mogu da se kupe preko sajta ipamaproizvodi.com, to je ono što preporučujem, tako da, to bi bilo to.